Da, brze za mene. Sjajan razgovor sa idejom da nekako obavestimo gledaoce o ovim informacijama koje mi dolaze, a mi se nekako i ti ja stalno rukovodimo onom misli jedne velike državnice iz prošlog veka koja kaže kakve su ti misli, takva su ti dela, kakva su ti dela, takvi su ti običaji, kakvi su ti običaji, takav ti je karakter, a kakav ti je karakter, takva ti je sudbina. Mi ćemo pokušati našim mislima da budemo tačni i precizni što se našeg poslovnog dela tiče, ali uvek sa idejom da ih malo popravimo, da vam pomognemo da budete sami sa sobom u redu, ali da uzmete ono što treba, a ono što ne treba od ovih stvari koje vas okružuju danas, da ostavite sa strane, jer ako ne možete da pomognete drugima, ne morate ni sebe da ugrozite. S druge strane, mi zaista svi dan počinjemo sa idejom na koji način se razvija situacija u Ukrajini. Ono što znamo i sada se i mi medijski nekako ograđujemo, ne interpretiramo ništa, pokušavamo da dođemo do pravih informacija. Nekoliko desetina naših građana još uvek se nalazi u Ukrajini. Pojedini, kao što je naš sledeći gost, Lazar Jarić, tamo su odavno izgradili svoje porodice i svoje živote i rešili da ostanu tamo. Gde se nalazi? Ima li hrane? Kakva je bila noć? Kakve su vesti? Kakav je dan? Da li strahuju? I kakav je trenutno život u Ukrajini? Lazar Jarić, naš sagovornik. Da. Evo, Lazar je već sa nama na vezi. Lazare, dobar dan, da se čujemo. Hvala ti puno na tome, dobar dan, jer mi se često ovih dana pitamo kada pričamo o ovim stvarima i kada nekako imamo veliku empatiju prema ljudima koji su u problemu, da li smemo i da li možemo da kažemo dobar dan. Ako ti kažeš dobar dan, evo i mi tebi onda sa ove strane dobar dan. Hvala ti puno što si se uključio. Definitivno treba uvek gledati malo sa pozitivne strane, pogotovo zato što smo mi svi preživali, nažalost, 90. godine, pogotovo 99. godine. I možda je glupo reći da imam iskustvo, kao i svi mi, ali opet ima nešto što nas vuče napred. Pa jel može li što, Lazare? I što nam daje zapravo da maštamo o boljem. Čekaj, da apsolutno imamo pravo da verujemo u bolje, iako nam je sadašnjost takva kakva jeste. Napravio si paralelu, iako deluješ mladoliko, sa bombardovanjem 99. Ajde reci nam, da bi mi bolje razumeli, jer ovde građanstvo većim delom prati. Prvo nam reci gde se nalaziš, zašto si ostao i reci nam kakva je trenutna situacija u Ukrajini. Pa nalazim se nekih 200 km od Kijeva. Radi bezbednostnih razloga neću nazivati tačno mesto. Dobro. To je manje mesto, selo, koje je dovoljno mirno. I ne osjećaju se, tj. Ne čuju se ove eksplozije koje se sad događaju širom Ukrajine. Mi smo uspeli da prebegnemo ovde već u drugom danu rata, pošto smo ujutru čuli eksplozije bez sirena. I onda se nalazimo gde se dovoljno isnabdeveno za sada, namirnicama, lekovima, odećom, i gledamo šta ćemo dalje. Dobro, moram nešto da te pitam. Ono što mi je zaparalo uši, kažeš, iz bezbednostnih razloga ne mogu da vam kažem gde sam. Koji su to bezbednostni razlozi koje ti sad imaš u glavi da ne kažeš? Jer mi sad možemo da mislimo o raznim stvarima. Pa znate kako, kad je u zemlji rat, logično da svoju lokaciju gledate, da sakrivate. Ne mogu da sad nazovem tačan razlog. Ali da ti pitam, jel postoji neka pretnja za tebe lično? Da jesi ti uplošen, znaš što, to je ideja. Jel ti strahuješ za sebe i svoju porodicu? Za mene lično nema nikakve pretnje. Za mene lično nema nikakve pretnje. Nisam deo nikakve organizacije, samim tim se ne plašim u tom smislu za sebe. Strah postoji, ali to je zbog toga jer se nalazim u zemlji gde traje rat. Znaš zašto te pitam? U ovoj situaciji kada postoje ostrašćene strane i ostrašćeni pojedinci i kada postoje ljudi koji bezrazložno, bez obzira da su deo neke organizacije, nego kao pojedinci, pripadnici nekih nacija, mogu da budu nekako apostrofirani. Iz tog ugla sam te pitao da li možda postoji neka, jer si odavde ili tako. Znači, nije to u pitanju, čisto je onako jedan... Jeste. Dobro, hvala ti puno. To nas već nekako smiruje. Smiruje. Ajde sada da ne raspirujemo paniku i da nastavimo sa
tim nekim blagim tonom koji si i ispostavio na početku. Reci nam, kakva je bila noć, kakva je situacija i kakve su informacije u medijima? Šta se zapravo trenutno dešava u Ukrajini? I mislim da je Kijev jedan od centara o kom se najviše priča. Ovdje da se nalazim je dosta mirno. Prolazi vreme, znači nema nikakvih vojnih objekata, niti armije da je u blizini. Jedino što su bombardovali, to su gradovi do 50 km od nas. To su opet neki vojni konvoji ili su objekti važni za vojsku. Tu gde sam ja je dovoljno mirno. Što se tiče ostalih delova Ukrajine, one koji su najteže pogođeni, to je trenutno Harkov, Mariupolj i naravno Kijev. Za ostale gradove ili dobiju bombardovanje, da kažem, ili su opkoljeni. Situacija nije naivna. Sa kolegama sa koje se čujem po raznim delovima Ukrajine, uglavnom kažu da je tiho, osim naravno u velikim gradovima. Veliki gradovi su sada pod velikom pretnjom i napada i bombardovanja. Rekao si, ima hrane, ima vode, dakle još uvek snabdevanje normalno funkcioniše ili su u pitanju zalihe? Da. Samo me to zanima. Za sada ne mogu da kažem da apsolutno normalno funkcioniše. Ima naravno problema sa logistikom, pošto ovo je ogromna zemlja. Znači, da. Prvenstveno u Ukrajini ima 42 miliona stanovnika, raznih proizvođača, ima raznih regiona koji proizvode specifične produkte za celokupnu Ukrajinu. Tako da moramo malo da se potrudimo da bismo našli sve što nam je potrebno u toku jednog dana. Znači, gde se od prodavnice dok se ne nabavi sve što treba. Koliko će dugo to trajati, da su barem koliko toku snabdeveni, ne znam. Da. Nisam deo nikakvih vojnih grupacija. Da. Pa baš zato i pričamo sa tobom. Treba nam mišljenje nekog običnog čoveka koji se tu nalazi. Koliko imaš godina? 34. Kakva je porodična situacija? Za sada smo dobro. Ko mi? Ja, moja supruga, dvoje dece. Također smo uspeli da uzmemo njene roditelje sa sobom, kao i njenu sestru sa njenim detetom. Znači, puna kuća. Puna kuća. Svi smo prebjegli iz Kijeva. Lazare, da li imaš ideju, pretpostavljam da nisi hteo da napustiš jer si tu formirao život, ne znam i da li je mešoviti brak u pitanju i ne znam da li hoćeš i da odgovoriš na to, a da li imaš ideju o napuštanju Ukrajine? Daj to onda ovako malo o sebi. Ja sam se pre 12 godina oženio sa Ukrajinkom, Ina, to je moja supruga. I mi smo neko vreme živeli u Srbiji, gde sam radio u kompaniji Bambi. Pre 5 godina mi smo rešili da se preselimo ovde, da bismo probali svoj život ovde, pogotovo zbog starijeg sina koje je dete sa posebnim potrebama. Ukrajina je vrlo jaka po tom pitanju i to je jedan od glavnih razloga zašto smo rešili tu da se preselimo. Za 5 godina ja sam uspio da izgradim svoj život. Kupio sam kuću pre mesec dana. Imao sam, da kažem, posao u kompaniji koja se bavi isto proizvodnjom slatkiša kao direktor marketinga i razvoja. Da. Posle ovoga svega, naravno, kada je se otpočelo, prvi 2-3 dana ne želimo da verujemo, zato što ceo život je stao. Mislim, za sve ljude koji žive u Ukrajini, pa i za mene. Tada, koliko toliko mi se držimo, ono što naravno je opasno po psihu, to su naravno lažne vesti koje se non-stop plasiraju, pa gledamo da se čujemo sa rodbinom, da se čujemo sa ljudima koje znamo, da nam barem kažu gde, šta i kako se dešava. Da. Imaš 34 godine. Nažalost, evo, po onome što sam rekao, drugi put se život negde zapodeva u situaciji koja je nekako... Treći put. Pošto sam bio u Egiptu, za vreme arapskog proleća. Samo nešto da ti kažem. Ako može da postoji jedna
a i ta jedna nije toliko dobra stvar, je to da možeš da nekako uporediš sa tim drugim stvarima i nekako iz onog prethodnog iskustva, onog 99. godine, je li imaš ideju da li ljudi i koje je stremljenje ljudi ka tome da ovo što prestane? Jel postoji tu ta ideja? Jel misliš da će se desiti? Postavljate mi vrlo komplikovano pitanje. Naravno. Nisam siguran da čak i čelnici država mogu da daju jasan odgovor. Svi mi naravno želimo da prestane rat. I to je prva misla, jedina misla koja mene lično vodi. Ja hoću da prestane rat. Mm-hmm. To je to. Da ti kažem, jedino što ja sada osjećam, to je da sve vreme sam potrešena, sve vreme se ježim i shvatam da smo mi obični ljudi zapravo uvek žrtve politike, sistema i nekih stvari koje su veće od nas. Ja ti želim da uskoro sve prestane i da se završi na najbolji mogući način i da sa tobom razgovaramo o nastavku jednog normalnog života i da kažemo, evo, hvala Bogu, pobedio je razum i nekako sve je izašlo na najbolji mogući način izvedeno ka nekom kraju. Svima nama ovo budi nemir i nas podsjeća na nešto kroz što smo prošli, tako da prosto ne možemo da zamislimo koliko je teško običnim ljudima sada u ovom trenutku. Da, moram samo da ti poručim da sljedeći put kad se budemo čuli, da taj osmeh bude razlog stvarnog stanja stvari. Ovoga puta taj osmeh je jednog hrabrog čoveka koji stoji na čelu svoje porodice. Svaka ti čast. Drži se, želimo vam puno zdravlja. Da ovo sve što pričamo sada uskoro bude jedna prošlost koje ćemo se nerado setiti, a tebi svaka čast. Hvala, najlepše. Isto se nadam da će da ostane u prošlosti što pre.